Welcome to stream, sir. Good game, sir. Ujo, četiri utikovati. Dobro, hoćeš ti prijatelju zmaja možda vidjeti? Neće zmaja, dobro. Neće zmaja prijatelj. Čak isto nije petica utikovati. Dobro, osmo. Igrali smo jednom, ako se sećaš, ovu poziciju. Da, da, sećam se da sam igrao ovu poziciju. Protiv ovog lika sam igrao ovu poziciju. Čak isto ni pojedem ovdje. Čak isto ni prijatelji pojedem ovdje. Čak isto ni pa sam ti jednom dao sam ti topa, da, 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 da. Više ljudi mi ima, da, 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 ok, ma, samo ja kažem, samo molim te, samo povedi računa, molim te, znaš, molim te. Džavin, da, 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 samo u svemer, može, to smo se složili. Front page, da znači, izaš, treba da izađemo na front page. Naravno, da ima što više ljudi čuje, vidi i tako dalje, čak i stani tu pa tu, sa idejom tu pa tu, dobro? Front page, da znači, front page, do četiri u tikvu smo se složili. Ostaće ovi slabo u nekim pozicijama. Kad promenimo celo tablo. Ako, ajde prijatelj da promenimo celo tablo ti ja, kako me Bog dao da promenimo celo tablo. Vidi ovo, F3 išao dakle. F3 išao dakle, prijatelj. F3 išao dakle, a? Išao dakle, dobro. I što sad? Kad pojedem ovog ovde ili skakač E3, ne pojedem, ili D5. Mogu D5. LC2, dama C2. Imam tu, neko te zove. Ajde vidimo što si vidjeti. Na LC2, dama C2, i na SD5, dama C4, na skakač F7, dobro, kako pojedeš tu, dama C4, na skakač F7, F4, a ima i toga, znači, sunce ti poljebim, ima i toga, čekaj, stani, ovdje ću da stanem, dobro, dobro oče svima, dobro oče MK, kako se stravite, nastav, dobro oče, dobro šulja, pa sve su dobre, znači, sve su dobre, 3 za 100, 4 za 200, u tefteri su tamo, 3 za 100 i 4 za 200, čekaj, stani ovdje, sve su dobro. Deki, kako si prošao zovem tetra, ti uzem, nisam bio mogućno izbrtim. Loša sam igra, priznam, baš sam loša igra. Pazi da ti Deki kaže, baš sam loša igra. Da se pomerim iz maske. Deki, jedem jasno, nijem jasno kako šak ti smije da ustanu sa stoli, ovdje na primjer WC, kako možeš garantiti da neće tamo varati i tako dalje, eto. A to niko ne može zna. To, prijatelji moji dobri, to niko ne može zna. Deki, kako te našao, smeja se zna. No, mail, pustio mi mail, dođi u emisiju, sunski paljivet. Da, znači, čovjek sme da ode do kupatila najnormalnije, e sad je problem što niko ne kontroliše što može naš kupatil da uzme telefon, da uzme šta god žele, razumeš? Znači, to je već neka druga priča. To je već, prijatelji moji, neka druga priča. To je već, prijatelji, neka druga priča koju naš, stvarno bi trebalo da se stane na put, razumeš? To bi stvarno, prijatelju, trebalo da se stane na put ljudima koji koriste mašine, koji koriste telefone, koji koriste čuda, koji koriste, ne znam šta već, znaš, šta je s druge strane, razumeš? Znači, samo znam jednu stvar, mnogo ima ljudi koji koriste mašinu, koji koriste 100 čuda, to potpisujem. Znači, samo utefteriši tamo, pojedem ovde, dobro, ide da, ima je svega. Znači, u zadnjih, ne kažemo, 15 godina, to je mnogo veliko, ljudi imaju problem, mnogo ljudi mi se žalilo, da kažemo, baš, i profesionalci, i amateri, DNA, kaže, šta ćemo da radimo, mnogo ljudi koristi mašinu. Znači, mnogo ljudi. Kad sam bio u Bečeju, mnogo intermajstora, velomajstora mi je prišlo i rekao, Dejane, imamo problem šta da radimo. Znači, Dejane, imamo problem šta da radimo. Da li, da vidimo na koji način da se borimo s njima, znači, nevjerovatno. Znači, verovali vi meni ili ne, mnogo se koriste telefoni. Mnogo. Znači, bukvalno mnogo. A dobro, šta reći. Nadam se da će to vrlo brzo da se kaže, naš, metla da radi, razumeš. Met je došao kao, gde si zemljač? Prijatelju, pojedem ovde, prijatelju, šta si ti video? Vidi ovo što nalazi čovjek, brate. Da li me zezaš da si našao ovo, brate? Pojedem ovde. Što ne pojedem ovde, sunce ti pogledaj. Pojedem ovde. Čak i stani prijatelji, pojedem ovde. Dobro, sa idejom da siđem do reke. Sa idejom da siđem do reke. Pa i ti koristiš, ali za kokice. Ne možeš tako govoriti, jete. Ni WC Kotlić nije kao što je nekad bio. Pozdrav svima, pozdrav. Ne možeš tako govoriti na mom kanalu, zemljače. Ne možeš tako govoriti na mom kanalu, sunce ti poljubim, visi tu, čekaj, stani polako. Ćutim, sad si našao sviraš. Pozdrav svima, Andrej, pozdrav za sve ljude. Poput mene, tu, visi tu, neko te zove. Čekaj, stani tu, neko te zove. Čekaj, stani da ti svirnem jedan, dvim, gde ćeš. Treba mi za novina. Čekaj, stani, visiš tu u nekim pozicijama, prijatelju. Prijatelju moj, koje su ti cipelice, broj? Izvini, imam pravo da pevam. Treba da se telefon ostaje pre ulaska u salu. On će da ostavi telefon pre ulaska u salu, ali ti ne možeš to da kontrolišaš da li ga neće koristiti, razumiješ? Znači, to ne možeš da znaš, nestalo ne možeš da znaš. Mora to sudija metla da radi, to je to, nekim turima se i ostavlja. Pa možda ima tri telefona, kako će da znaš da nema tri telefona kod sebe? On možda ostavi jedan telefon,
Ali kako ćeš da znaš prijatelju ako ima 3 telefona? Kako ćeš ti to prijatelju, moj dobri, da znaš da li ima telefon ili nema? Pretresi ga. Pretresi ga, sunce ti poljubim. Pretresi ga. Čukaj, stani, ovo će, ovo, prijatelju, mora da radi sa IG-a, prijatelju. Ovdje će prijatelju da radi sa IG-a. Ovdje će prijatelju moj da radi sa IG-a, dobro? Čukaj, stani ovdje. Čukaj, stani ovdje. Ovdje prijatelju mora da radi sa IG-a, rekao sam ti. Rekao sam ti, prijatelju, ovdje mora da radi sa IG-a. Ovdje mora da radi sa IG-a. Ovdje sam. Ovdje sam. Vidi ovo. Ovdje sam. Čo ti? Čukaj, stani. Ovdje sam. Ovdje? A ovdje? Vidi ovo. A ovdje? A ovdje? A ovdje? A ovdje? A ovdje? De, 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 ovdje? Gde ćeš, sunce ti poljubim, gde ćeš? Ovdje? Ovdje? Good game, sir, good game. Izvini, na 3 minute. Izvini, na 3 minute. Znaš da je to dozvoljeno, to znaš da je dozvoljeno na 3 minute. Dobro, good game, sir, good game. Dobro, terevo izgledajte. Karakan, dobro. Čekaj, stani, to smo se složili. To smo se složili, to smo se složili. I to smo se složili. Okreni nulu, zemljač, okreni nulu. Okreni nulu, si dajem E5. E5 u tikvu. Može E5. E5, ako pojede, skakaće E5. Da, da, visi, na top D8, da na D8. U, odim na veliku, prijatelju. Ovo se neće završiti ranije, prijatelju. Prijatelju, odim ja na veliku. Dođi mi, fide, majsu, do, re, G5 u tikvu, da zapalim tabu. SG4 također. Čekaj, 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 čekaj. G5 i kad pomeriš LD3. Čik, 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 pogodi, joj, otvori mi haliniju, otvori mi haliniju, otvori mi svoja vrata, ja sam čovjek koji kuca, kuc, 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 ovo će da bude lepa, fide majstore, sunce ti fide majstorsko, ovo će da bude lepa, utefteriš tamo, vodit ću te na more 10 dana, Udeh će da radi ovde, vidi ovo, brate mili, čovjek dade kvalitet je, vidi ovo, čovjek dade kvalitet je, i ovde, kako me Bog dao, dao me Bog za neke pozicije, me Bog dao, išao da tleti. Ovo ću da vodiš, ovo ću da vodim na more. Vodit ću te na more, fide majstore. A ovdje fide majstore, jer ti ja svirnem jedan ovdje fide majstore, sunce ti svirnuto, SD5. Čekaj, stani, visi tu, čekaj, stani, visi tu, visi tu, visi tamo, visi vamo, visi tebi, visi meni, više tebi nego meni. I tako dalje. Čekaj, stani polako, čekaj, stani polako. Čekaj, stani, gde ćeš? Čekaj, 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 SF3. SF3 nema mate za 3 sata. Ne mogu SF3, SD5, SD5 pojede ovde, SD5 pojede tu. I SF3, pretnja mata, pretnja brato tetke. Ajde, ajde SD5, imam kako diši. Čist kvalitet više zemljača. Idemo na more preko Fudeksa. Naravno, utefteriši tamo je. Idemo na more preko Fudeksa. Pazi, čist kvalitet više. Vidi ovo što uze čovjek, brati mene. SF3, SF3 preti mat. Ako pojedeš, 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 nikom ništa. Pojedeš, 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 nikom ništa. Kako se ovo desilo da ti prijatelj imaš sve, ja nemam ništa? Kako se prijatelj ovo desilo da ti imaš sve, a ja ništa? Čekaj, stani, visiš tu u nekim pozicijama. Kako ti prijatelju držiš ovu tablu, sunce ti poljubim? Kako ti prijatelju, šah tu i vratim se ovdje. Ajde, F6, išao da hlede. Desilo se slučajno, eto, najlepše s tobom prođe leto. Utefteriš i tamo, sunce ti neutefterisano. Čekaj, bre, stani, bežanije kri Beograda, eto. I na šah pomerim se ovde. E, sad ti igraš, prijatelj. Sad ti igraš. Visiš tu. Visiš tu, visiš tu, visiš tu. Ovo se neće završiti remijem. Sunce ti poljubim F5. Ako pojedeš dole jedan u kafani, a? Ako pojedeš dole jedan u kafani. Čekaj, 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 stani SD3. Čekaj, stani SD3. Da li mogu SD3? Da li mogu SD3? Kako dobiti partiju? Šah, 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 šah. F5 pojedeš. Moram F5 u tikvu. Ako pojedeš šah ovde jedan, pazi. I onda ću te razvučem pitu tamo, pa vamo, pa valjda ću te ga vodim na more ovdje. Ovdje, prijatelj, ako te ne odvedem na more, ne znam da ću. Iskreno ti kažem. Ovdje, prijatelj, moj dobri, ako te ne odvedem na more, čekaj, prvo da ti svirnem jedan. Čekaj, stani, prvo da ti svirnem jedan. SF4, SD3, visi dama, visi dama, visi dama, da nije sama. Čekaj, stani, ovdje ću da stanem. Visiš tu, prijatelj, u nekim pozicijama. I to ozbiljno. Nemoj, Dene, pa nemoj, brate. Nemoj da daješ više, brate, mili, dokle da vam dajem više. I LD6 predam odmah. Nevjerovatno. Nevjerovatno, totalno, da čovjek nema leba da jede, čovjek me dobi. Nema leba da jede. Nema leba da jede, čovjek me dobi partiju. E, moj DNA, brate. E, moj DNA, brate.
Neverovatno, brate. Za rubriku verovali ili ne, brate. Po ko zna koji put totalno dobijenu poziciju gubim lako, brate. Znači, totalno dobijenu poziciju gubim lako, brate. Lako gubim totalno dobijenu poziciju. Da, da, pa dokle više, to si upravo, dokle više da vam dajem jedna figura, dve, tri, pet, 55. Dokle više da vam dajem sunce vam poljevi, dokle više, brate. Neverovatno, brate. Lazer došao kao, pa nisam vidio, brate. Nisam vidio, brate, kraj partijeti. Imao sam dve meče, pa imao sam poziciju više, pozicija totalno dobijena, brate. Da, evo me, moji stari drugovi, evo me, moji stari drugovi. Znači, neverovatno, brate, samo sinena zapraviš. Samo zapevaj zemljače, samo treba da pevaš, samo treba zemljače da pevaš i to je to, jete. Samo zemljače treba da pevam, jete. Lepo pevam, ali me nekako teško slušati. Lepo pevam, ali me nekako teško slušati, jete. Jeli, prijatelju, lepo pevaš, ali te teško slušati, pre podne, popodne. Lepo pevaš dene, ali te teško slušati. Ćuti! Jeli, kako se kaže, lepo pevaš, prijatelju, ali te nekako teško slušati. Dobro, i šta sad, da ćeš remijeti? I šta sad, hoćeš Remi? Dobro, na pora se spremi. Nećeš Remi, na pora se spremi. Pa dobro, drži vozak, majstor, i od. Mnogo bi ti vidi, dao sam još jednu figuru džabe. Nevjerovatno, brate mili, pa dokle više da vam dajem? Sunce vam poljevim, dokle više da vam dajem, brate. Naravno da imaš sve, brate. Naravno, prijatelju, da imaš sve. Dobro, to smo se složili, to smo se složili, i to smo se složili, i to smo se složili, i to smo se složili. Čekaj, stani tu, tu, tu. I na vremena pozicija, i na vremena pozicija. Nevjerojatno. Good game, sir. Good game, sir. Znači...